Radovi na rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže u Daničićevoj ulici u Nišu počeli su 11. aprila. Završeno je postavljene kanalizacione mreže u dužini od 111 metara, dok se očekuje za nedelju dana i završetak preostalih 60 metara na vodovodnoj mreži. Potrebno je izvršiti rekonstrukciju vodovodne mreže u dužini 500 metara primarne i 500 metara sekundarne mreže. Takođe, neophodno je izvršiti rekonstrukciju 111 metara kanalizacione mreže. Kao što možete vidjeti ovde na terenu, kanalizaciona mreža je završena u ukupnoj dužini 111 metra, ostalo je još nekih 60 metra vodovodne mreže i očekujem da za nedelju dana i ti radovi budu završeni. Rok za izvršetak radova je 90 dana, koji ističe za nekih 15 dana, tako da mislim da ćemo pre roka završiti ove radove. Javno komunalno preduzeće Najsus takođe radi i na infrastrukturnoj i komunalnoj pripremi industrijske zone Lozni Kalem. Ovim će se stvoriti uslovi za nesmetan početak rada fabrike IMI, ali i za dolazak drugih investitora. IKP Najsus privodi kraju i radove na izgradnji atmosferske kanalizacije na potezu Lozni Kalem, ostale utiskivanje cevi u dužini od 60 metara ispod pruge i ispod saobraćajnice glavne koja vodi od Niške banje ka Brzom Brodu, ostalo još nekih desetak metara utiskivanja i na taj način bit će zaokružena celokupna infrastruktura što se tiče Loznog Kalema, to će najviše značiti fabrici IMI. Javno-komunalno preduzeće Najsus nastavit će i sa sanacijom rupa koje su posledice radova javno-komunalnog preduzeća Najsus. IKP Najsus je pred 20 dana otpočeo radove na saniranju udarnih rupa koje su posljedica havarija na sistemu. Izvođač radova je Atina Plus i mi imamo dnevni izveštaj po ulicama kako se te rupe i krpe. Pošli smo od užeg centra grada gde je intenzitet i frekvencija saobraćaja ljudi najveća. Uži centar grada je završen, širimo se dalje ka perifernim delovima. Očekujem da za jedno mesec i po dana sve rupe koje su posljedica radova IKP Najsusa budu i zatvorene. Vrednost ugovora za radove u Daničićevoj ulici je 21 milion dinara, dok je vrednost radova u industrijskoj zoni Lozni Kalem oko 27 miliona i 800 hiljada dinara.